Trzecia rzeczka. Wiesz, to komentarz mam. Ja mam ojo se pierwa. Ja proszę, bo na 24. Pored kuće je pala, haos je napravo od kuće. Komanda vojske, a druga, što je najvjerojatnije tačno, je što se pravili da ga
mlađe najveće objekte, budući se da ne promaše objekte, a da se hvale kako ima i pola. Pa znaš, to se razmisle. Ne treba da ovaj ispred što je